Dobrodošli. Još jedno video izdanje. Ovog puta bazirano na nekoj filozofiji uspeha. Tako ćemo nazvati to. Dakle, o čemu se ovde radi? Ovde ćemo da pričamo o 11 najvećih doprinosa liderstva. Šta je lider, šta je liderstvo, pojam, da razjasnimo. Znači, to može biti lider, evo, šta je, sigurno su vam poznate ove činjenice, koje ću vam sad navesti. To može biti uspešan menadžer, dobar planer, organizovan upravnik nečega. Dakle, uspešni lideri su sposobni da stimulišu raspoloženje. Dakle, ima tu dosta bitnih faktora, ali ajde mi da krenemo sada od prvog, da imamo koji su to najvažniji faktori liderstva. Ajmo pod jedan. Neposustajuća hrabrost. Da. Bazirana na znanju o sebi i svom pozivu. Nijedan sledbenik ne želi da ga vodi lider kome nedostaje samopouzdanje i hrabrost. Zašto? Zato što, pazi, taj lider se dvomi. Pazi, taj lider je nesiguran u sebe. Šta znači to? Manjak samopouzdanja. Znači, čovjek ne želi da bude u grupi sa nekim, oni koji želi da uspe, ne želi da bude u grupi mediocre ili sa nekim prosječnim tu ljudima. Oni žele jednostavno da posvete, kako se zove to vreme koje imaju za te neke ljude na najkvalitetniji mogući način, odabirom najboljih i najjačih, da se razumemo. I šta su oni, znači lider, kao lider ima sledbenike. Čemu lider služi? Lider služi njima, znači njegovim sledbenicima, da bi za uzvrat dobio, očekivao to isto, znači da bi sledbenici služili lideru. Postoji tu mnogo definicija i načina kako se to funkcioniše, nećemo da skrećemo sa teme. Dakle, nijedan inteligentni sledbenik neće biti predvođen takvim liderom zadugo, da se razumemo. Znači, ako nemaš hrabrosti, ako nemaš, ja sad ovo dodajem što nemamo u knjizi, ovo je analiza, da se razumemo, znači, ako nemaš dovoljno samopouzdanja, ako nemaš, kako se zove, ako nisi hrabar, ako nemaš putanju određenu koju nisi definisao i isplanirao u kojem ćeš da se krećeš i svi ostali tvoji sledbenici kojim će da idu, ti pre ili kasnije ćeš da izgubiš to nešto što si sagradio. Ako si i malo imao recimo neku grupu poznanih ljudi, oni će da se rašetaju svi na svako na svoju stranu kada koliko ima sati, to vreme pokazuje najbolje. Da vidimo dalje. Pod 2. Samokontrola, mnogo bitna stvar u svemu, pa i u liderstvu, van liderstva, van ove zemlje, na planeti Mars, i tu je bitno biti pod samokontrolom. Znači, to je kontrola, samokontrola, znači ti kontrolišeš. Samo možeš ti da sebe iskontrolišeš. Ili, može uzmeš neku substancu, kontrolišete ona, ali ne valja kad te to kontroliše. To obično donosi neki kontradiktorno i ne želim da pričam o tome. Ajde ovako, znači da nastavimo. Ljudi koji ne mogu kontrolisati sebe, nikada ne mogu kontrolisati druge. Znači, ne možeš da kontrolišeš nešto i da vodiš neki red, da zavodiš tu, tripuješ nešto, ako ne možeš bez sebe da kontrolišeš. Ako pričaš jedno, radiš drugo. Pričaš nekome uradi to i to, a ne pokažeš mu primer, znači, akt, jednostavno, pokažeš kako se to radi i radiš ti i upražnjaš to. Kad čovjek vidi da ti to stalno radiš, on će, na primjer, da ti se pridruži. Vidi da, evo primjera radi, ti treniraš svaki dan, komšija prolazi pored tebe non stop, vidi da svaki dan treniraš, dobi motivaciju da ti se javi, da, što se meni desilo 1000 puta mi se neko javi, da hoće jednostavno da trenira sa mnom. Da se razumemo, šta je još tu bitno? Dao sam neki primer, recimo, iz iskustva. Ali ajde da se vratimo sada na definicije i na ovu edukaciju vezanu za 11 najvećih doprinosa liderstva. Mi smo stali na drugom koraku, samokontrola. Znači, samokontrola inače daje moćan primer sledbenicima, što će inteligentni prihvatiti i imitirati. Znači, najopasniji ljudi su oni koji su mirni, tihi i staloženi.
ne znam šta je njega reakcija ovako. Ako non stop nešto skače tu, dere se ovo ono, ne mora da znači da je on sad i neće da uradi to što je rekao, ali to je znak slabosti, bes te pobeđuje tu, gubiš se, ne, nikako, uvijek moraš da si pod kontrolom i uvijek, znaš, kad te probudi 3 ujutru neku na cim, odmah znaš gde se nalaziš, šta se dešava, koliko je sati, bre, treba znaš napred, jel razumeš koliko je to bitno, biti uspešan kao Elon Musk ili, recimo, Jeff Bezos, jel se tako preziva, ja mislim da je Jeff Bezos, sad ću da imam ovaj osnivač Amazona, jeste Jeff Bezos, fantastičan čovek, dalje ima ih bezbroj, ne želim da ih kako se zove sad nabrajam, nisu mi toliko bitni za ovu temu, sad ovde koju razlažem na delove. Šta ide dalje? Znači, po 3, snažan osjećaj za pravičnost. Bez osjećaja za čestitost i pravdu nijedan lider ne može održati poštovanje svojih sledbenika. Znači, nemoj da budeš prevarant, nemoj da vodiš kako se zove, dvosmislenu neku priču. Nešto pričaš ovako, obećavaš, nešto drugo radiš sa strane, zašta sve sa svoju korist, sebičan si onako, ne poštuješ, sve govoriš nešto, a sve suprotno radiš u to govorenje. To upravo znači ovo što sam sad rekao, ako ti nije jasno, premotaj, da vidiš definiciju, pa da vidiš moje obrazloženje i kako u stvari se to definišem u realnosti. Razumete? Znači, ja se nadam da, jer pokušavam da budem jako precizan i biram reči koje govorim da bi svima bilo jasno. Evo ovako. Znači, dalje. Pod 4. Definisanost odluka. Znači, brate, moraš, nema ništa, mene ništa ne zanima, mene boli kurac. Šta bi tebe boli kurac? Nek te boli kurac u onom tamo ćošku. U ovoj sobi ovde nema mesta za onog koga boli kurac. Nema mesta. Taj mora da zna šta hoće, da definiše planove i da rade na njima svakodnevno i da bude sve bolji i bolji, da bude najefikasniji u tome što radi. Samim tim će imati ogroman doprinos sa svih strana, da se razumemo. I svi oko njega će da sjaje pozitivnom energijom. Takav čovek svakom fali. Takav čovek će uvek rado biti prihvaćen. Takav čovek je pametan čovek. Imajte to u vidu. To je apsolutno tačno što ja govorim. Malo prevodim, nisam ja sad to izumeo i moj kao neki citat. Prevodim, brate, ali vidi, nije da nije tačno. Ljudi koji se dvoume u odlukama pokazuju da nisu sigurni u sebe, to sam pričao malo pre o tome, ali evo, pročitat ću opet. Što da ne? Da vam uđe u mozak i da ne zaboravljate to. Znači, oni ne mogu voditi uspešno drugi ljudi. To je definisano, vidi, ja sam malo pomešao, nema veze, ajde, dešava se. Idemo dalje. Znači, gde sam stao? Lider koji radi nasumice, bez praktičnog definisanog plana, može se uporediti sa brodom bez kormila. Znači, pre ili kasnije će se nasukati na stene. Nemaš određenu putanju u kojem se krećeš u životu, labilna si ličnost, skrenut ćeš s te putanje tad gotovo sve tone, jel me razumeš? Ide nazaduješ, propadaš, nisi više uspešan, ne ideš, znači totalno suprotnost doživljaš. Ako se držiš, to znači da moraš da imaš disciplinu, znači samo disciplinu pre svega. Znači da svaki dan obavljaš neke radnje i kad ti je najteže i kad te najviše mrzi i kada ti možda dođe neki osjećaj da ti se ne živi u tom trenutku, da ustaneš, pomeriš dupe sa stolice, razumeš, ustaneš, lepo uhvatiš to, savladaš, znači stavku po stavku. Da li to trening, da li to svaki dan čitanje po sat vremena, produktivne stvari, što da ne, valja se i nekad baciti pogled na društvene mreže. Odvojiš to vreme kada si baš sve završio, da bi najopuštenije uživo zaslužno. Znači, gledaj da se nagrađuješ u životu. Prvo, ono što kad ustaneš, uradiš je da složiš krevet. To ti već daje motivaciju da obavljaš one druge fiziološke potrebe, pranje zuba i tako dalje, da ne pričam sad, znate već dobro u kom smeru priča ide, vi niste ni malo naivni, moja publika nije ni malo naivna. Ne samo zato što je moja publika, ja zaista nikog ne želim da potcenjujem, ja zaista smatram da je svako pametan na svoj način, svako je poseban i svako ima mogućnost da uspe u nečemu što želi. Bolje ide uz muziku. Da, to sam ja malo preskontala. Čekaj samo da vidim
Šta je ovde još najbitnije da se kaže? Idemo na šestu stavku. Šest stavka. Navika da rade više nego što su plaćeni. Znači, gledaj, koliko je to bitno. Jedna od cena liderstva je neophodnost ili spremnost od strane lidera, znači od strane tebe ako hoćeš da budeš taj lider. Za početak budi imaginarni lider. Misli da si lider fake it until you make it. Znači, misli da si lider iako nisi. To je jako bitna stvar. Uz principa autosugestije, to je posebna tema, mogu se pozaviti tim u sledećem klipu itd. Da se vratimo ovde. Znači, da radi više nego, znači, gledaj, jedna od cena liderstva je neophodnost ili spremnost od strane lidera da radi više nego što zahtevaju od svojih sledbenika. Tim pokazuješ primer da oni mogu još, on kad vidi, bre, čovječe, trčiš, bre, otiš se na trčanje, vidiš lika koji neprestano trči tempom 200 na sat. A ti pre toga znaš, vuku si se ovo ono, samim tim ćeš dobiti motivaciju da radiš malo više, kako on može, ja ne mogu, znaš, što ćeš da se pitaš, mislim, ako si malo normalan, znači, zbog toga isto to bitno, gledaj, navika da rade više nego što su plaćeni, zašto? Što veće znanje prikupiš, što više iskustva da prikupiš, što bolje konekcije da stvori, da se konektuje, da je upućen u sve, taj ko je upućen u sve, taj je najsigurniji. Taj je najsigurniji. Znanje nije moć dok se ne primeni, da se razumemo. Možda imaš svo znanje ovog sveta. Ako ga ne primeniš, to nije moć. To je puta tu, eto. Onako sa strane, ništa ne radi, ali me razumeš? Znači, znanje, ako ga posjeduješ, imaćeš moć tek da ga primenom njega, da se razumemo. Izvadela ide. Pod broj 7. Znači, pod brojem 7. Šta smatram da je tačno, pazi, lider mora da bude pre svega jedna prijatna ličnost. Nijedna aljkava, nemarna osoba ne može postati uspešan lider. Liderstvo je potrebno poštovanje. Tako je, moraš da jebeno poštuješ. Mnogo, kao što je mušterija uvek u pravu. Šta bre ti sad kao na kasi njemu, kao jedi govna i to? Ne valja ti ova kesa, šta? Što ti prebijem sad budala jedna, ti meni naš... Ne bre, evo ti druga kesa, evo sad ću da skoknem preko puta da vidim u radnji da nemaju najlepše kese na svetu, da im se tako ne zove prodavnica, da uđem u ta najlepše kese, da ti donesem najlepšu kesu na svetu i da ti se zahvalim što si me sačekao. To ću bre da uradim ako želim da uspem. Ti ćeš svaki dan dolaziš kod mene da kupuješ nešto što nikad nisi ni hteo, pa samo da bi kupio nešto. Koliko ćeš da shvatiš taj gest jako ozbiljno, dajem vam primer nenormalno dobar, da se razumemo. Kakav primer sam dao? Da, genijalno. Smejte se, ljudi, smejte se. Smejenje je jako zdravo, to je možda jedan od najjačih prirodnih lekova. Znači, gde sam stao? Gledaj, sledbenici neće poštovati lidera koji se ne rangira visoko po svim faktorima prijatne ličnosti. Jasno ko dan, jasno ko noć. Ajmo dalje. Pod 8. Saosećanje i razumevanje. Uspešni lideri moraju saosećati sa svojim sledbenicima. Znači, ako mu je loš dan na poslu, ili to, ti govoriš, padaju ti brojke ovako, onako, zapostavljaš sve ovo, nikakav si, dođeš, priđeš, gledaj, možda, ja vidim sad u zadnje vreme da ti, evo kao lider, dolaziš, radniku prilaziš, vidim u zadnje vreme, ne ide ti ovo, ono, kaži mi kako se osjećaš, šta tebi leži na duši, se deli, a mogu ja na neki način da ti pomognem, da mi zajedničkim snagama uzmemo i uradimo, da se ti vratiš tu, gde si nekad bio i da samo budeš bolji i bolji i bolji, koliko za nas, toliko i za tebe. To znači to, vidi koliko ovde fali, ovde su treba i to da izdefinišu, ne ja da dodajem ovo, bre, ova knjiga nije potpuna, a ovo je kao neko izdanje, neko želim pričamo o knjizi se radi, koje je kao produženo. Ne, ovo treba da se produžuje, što znači da čovjek nikad nije savršen, uvek postoji potreba za nečim i uvek može bolje. Mnogo toga hoću da kažem i da me razumete, to su prebitne stvari u životu. Meni najbitnije. Sad kako vi doživljavate, to je individualno. Neki će doživjeti ovako, onako, nije, svi smo različiti. Pod 9. Vladanje detaljima. Uspešno liderstvo zahteva vladanje detaljima liderske pozicije. Šta znači? Sitnice su jako bitne. Sitnice su jebeno jako bitne. Prebitne su.
Znači, mnogo je bitno kada ideš ulicom da ne baciš smeće na jebenu ulicu, nego da nađeš i kantu i da ga lepo kulturno ubaciš tu. Mnogo je bitno. Mnogo je lepo za oko videti to. Elegantno, ne gađaš ako majmu neki trojke, neki ubacuješ odavde, nego dođeš, uzmeš lepo, ugasiš pikavac, gledaj, ugasiš pikavac, evo ga pikavac, ugasiš ovako pikavac, muški, i onda ga lepo muški ubaciš u onaj jebeni otpad tamo gde pripada, razumeš? Kulturno, ne bacaš na ulicu, razumeš? Ni mahinalno. Detalji su bitni. Po 10. Spremnost za preuzimanje pune odgovornosti. Šta, ako imaš moć, znači, ogromna odgovornost stoji na tebi. Ne možda si neodgovoran, gubiš moć. Neodgovoran, gubiš moć. Jasno ko dan. Gle ovako, uspešni lideri moraju biti spremni da preuzmu odgovornost za greške i nedostatke svojih sledbenika. Znači, ako je sledbenik greši, pa ko je, pa lider je tu glavni koji vodi to i on je kriv za to. On mora tako da shvata, jer ako prebacuješ probleme na nekoga, narušavaš harmoniju tog nekog radnog odnosa, evo pričamo ako je radni odnos u pitanju, i to se ide u pičku materinu, onako niz reku, da tako kažem. Dakle, gledaj, ako pokušaju da prebaci odgovornost, neće dugo ostati lideri, evo vidiš, to sam i pročito, evo to sam sad upravo objasnio, ovo što sam pročito. Ako sledbenik napravi greške i pokaže se nesposobni, lider je taj koji nije uspeo, to smo rekli. I pod 11, ovaj video traje 16 minuta i 32 sekunde, evo, gledat ću da ne bude predugačak, ja isto ne volim da gledam predugačke videoklipove, moja gotiva je kad se videoklip rangira od 12 do 20 minuta, eto, ne da bude ispod 10, ali ne da bude pola sata, sat vremena objašnjavanja. Ne kažem da neće biti takvih videoklipova, ali za ovako nešto ja mislim da su kraći videi najidealniji. Vidjet ćemo i u vašim komentarima, sve to, uključeni su komentari, kažete šta želite, šta imate na umu, ja ću imati obzir da uzmem, kako se to, da uzmem za ozbiljno i da malo pročeskam sa vama dole, odgovorit ću neke komentare, na neki možda i neću, za sve postoji razlog. Ajmo nastavimo sad da završimo sa ovim 11. Znači saradnja. Moraš da sarađuješ, uspešni lideri moraju da razumeju i primenjuju principe kooperativnog napora i budu u mogućnosti da pozovu sledbenike da urade isto. Znači, liderstvo zahteva moć, moć šta zahteva? Ajde, evo 5 sekundi da 1, 2, 3, 4, 5, saradnju. Znači, što više sledbenika imaš, grupniji si, jači si. Ne mora znači uvek da je kvantitet tu pobednik u toj priči, nekad i manje ljudi uradi nešto nevjerovatno, ali ovo je većinski ovako. Da se razumemo, statistika pokazuje da je ovo većinski zastupljeno. Ništa ljudi, 17 je moj omiljeni broj, to je moj datum rođenja, dakle 17 minuta, 58 sekundi, 59, 18, vidimo se, doviđenja, prijatno.